To dečki. Ovo je neki mali, narko onaj mali tu došao. Pa da. Znaš, najprije je došao da je film, da je ovaj dobar film, onda je došao tu da se uslika s menom, a onda došao tu da će se kao blamirati. A čega se ti blamiraš? Za TikTok se reče. A to? Da. A bude sutra drogu pio, trošio i bude pijandura. To rekao da se neće. Da ne bacamo na porez. Pa daj, pa idi pičku mater, šta tu gasiš cigare? Šta je došao tu gas cigare ili pičku mater, ne? Pa šta je seronja jedna? Mrš odatle. Pa šta imaš ti tu gas cigarete, idioti ja? Došao si nama gasi. Ma mrše odatle. Mrše, idiotu. Tu si nama došao gas cigarete, govnaru, jedan. Govnaru. Smeće jedno. Tak se brani svoja čast. Tak se brani. Pa stvarno šta...